Asfaltiranje ulica u gradu i lokalnih puteva, ja sam ova dva kapitalna projekta spojila. Asfalt se ne jede, gospodo vladajući, svi vi koji se nalazite u toj širokoj koaliciji, tako opušteni danas na ovoj skupštini. Asfalt se ne jede. Pa smatrate li nenormalnim da je zgaziti na asfalt u 21. veku izmišljena topla voda? Sram vas bre bilo. Sramno je, poražavajuće, degradirajuće, može se reći, da građane Aranđelovca, pa ja to tako vidim, podcenjujete ovim asfaltom. Opet radite isto, a na prošloj skupštini smo govorili o projektu Put do svake kuće i vi opet ne radite kako treba. Ono što je interesantno, kontaktirate nelegitimne predsednike saveta mesnih zajednica. Oni vam kažu imamo tri sokaka, jednu ulicu, vi doterate taj asfalt, to se tako razvuče, podeli. Vi nemate pojma gde je šta potrebno. Trebamo mi iz opozicije da pravimo snimke šta ste gde preskočili, gde ste asfaltirali 220 metara kvadratnih. Pa vi ste jedina vlast u ovoj, jedina opština u ovoj Srbiji koja asfaltiranje predstavlja u metrima kvadratnim. To zvuči gabaritnije, jel? Dobro. Bukovik na tri lokacije asfaltiran. Dobro ste prošli u Radonjićima. Dobro ste prošli u Radonjićima i dobro je što ste im asfaltirali to sokače. Ne znam, bojim se šta bi se desilo da niste. I tako dok vi asfaltirate ove ulice Aranđelovca kao da su jednosmerne, ne poštujući širinu ulice, debljinu asfalta, doveli ste nas u situaciju da razmišljamo da je Aranđelovac opština jednosmernih ulica i biciklističkih staza. To vi radite. Šta je interesantno? Dok se vi bazirate samo na asfaltiranje, pa asfaltirate i tamo gde ne treba, tamo gde treba vi ne asfaltirate, ovde sipate rizlu, negde asfalt preko asfalta. Nema tu profesionalnosti u smislu obrade postojećih rupa, kratera. Sve znamo kako radite. Ali se postavlja pitanje, kad vas na početku i pitah, jede li se asfalt? Za ovih 9 godina koliko ste novih radnih mesta otvorili, a koliko zatvorili? I dok vi tako samo asfaltirate i mislite da će ovaj narod da padne u nesvest zato što ste vi asfaltirali 3 cm asfalta i to će da odnese sad ovaj sneg koji bude došao, evo kako ljudi u susednim opštinama otvaraju radna mesta. Akva park u srcu Tamnave, kompleks na 4000 hektara, lokalna samouprava u Ubu. Molim? Nemojte da me prekidate, evo ja završavam. Pa znate, prošle vi jeste vidjeli, pa 3 minuta, ali ne, 3, prošle odluka, više, pa prošlo je. Skoro 10, ali prošlo je i okay, prolazi završite. Vaše vreme, pa ništa. Akvapark nije, na Ubu, to niste otvoren pravo. Lidl u Mladenovcu, uskoro Lidl u Lazarevcu. Koliko ste vi radnih mesta otvorili? Koliko ste zatvorili? To je pitanje koje se danas postavlja. Znamo i koliko ste zatvorili, znamo i šta ste obećali.